Zdravo drugari, danas pravimo picu. Da. Za picu nam je potrebno za koru, prvo idemo sa korom. 500 grama brašna, kvasac, voda, 2 decilitra, kvasac 20 grama može i... Izvoli. I šećer i malo sol, znači kašičica. Čekaj, Dunja. Znači idemo, ovako sipamo vodu. Da. Kvasac u toplu vodu, mlaku to je. Što ovdje ima 25 grama. Ovo je za Dunju. Ovo je 20. Dunja stavi tamo kod tebe. Znači izmrviti kvasac. Tako. Čekaj, Dunja će da dodamo malo šećera, malo soli. Promeši. Dobro je, da vidim. Dobro, da dodamo malo. To je brašno, Dunja, brašno. Dosta, pola mase. Mešaj. Imam pomoćnika. Znači, Dunja, mešaj. Mešaj, dobro, mešaj. Znači, treba da se umeša. Duna. Ajde, Dunja, izvolite. Mešaj. Znači, dok Dunja umesi testo, mešaj. Dodat ćemo još malo zejtina. Da. Daj, tati čas. Duna. Morat će i tata da meša. Da. Sad će Dunja da meša, samo tata da ga lepo razmesi. Evo. Izvolite, Dunja. Nastavite. Ajde, mešaj. Tebi to od mene. Ne. Moramo još malo da dodamo brašna. Vata. Dosta. Ajde, Dunja, promešamo. Znači, dok se razmesi ovo testo, mi ćemo da spremimo sljedeće potrebne namirnice za picu. Ono treba da stoji jedno pola sata. Sad će tata da ga lepo umesi. Moramo i rukama malo. Evo tebi tu. Mešaj sad tu. Izvolite. Evo ti. Mešaj sad tu. Pravi tu kod tebe. Čekaj. Dunja. Sekundu, Dunja. Samo da ga umesi. Duna. Čekaj, ćerko. Ostavimo da ostoji malo. Može? Kad smo testo umesili, ostavimo ga pola sata da odstoji. Za to vreme mi ćemo da sredimo sljedeće namirnice. Očistimo pečurke koje ćemo da dodamo. Imamo tu salamu, čajnu, imamo neku isto drugu salamu, paradajz, kačkavalj, origano i ostali začini. Kečap. Idemo sad da očistimo pečurke dok se testo ne nadigne. Dok testo odstoji malo. Ja i Dunja ćemo da očistimo pečurke i seckamo ih. Da, vidite?
Tako. Idemo dalje. Oćemo. Bravo. Znači, Tato. molim. Tato. Kaži, Dunja. Da ti Vuka dođe. Ko? Jede. Ko će da dođe da pojede? Djecu. Vuk. Aha. Vuk će da dođe da jede našu picu. Da. Pa mi smo lovci, mi ćemo da ulovimo Vuka. Aha. Da. Ne brini se ti. Tato Vuk dođe. Mi ćemo pre da pojedemo picu nego što on dođe. Razumiješ? On će dođe džabe, mi će da pojedemo i Vuka. Hoćemo? Tako. A si umesila ti to tvoju picu? Da. A kad će da odstoji ona malo? Moramo i da te pokažemo kako spremaš ti. Nisam. Jer ovo tata radi, Nisam tato. Duna. to je tata tu. A Dunja ne može da stane, mnogo smo... Duna tu. Tu je. Sad ćete da te pomeri tata malo. Duna tu. Da. Tata neće da... Ćao. Ćao. Ajde maši. Ćao. Ajde. Pečurke smo očistili. I seckat ćemo ih onako na tanje neke. Dušo moja. Dušo moja. Dušo moja. Ćao. Ćao. Idemo dalje. Znači iseckat ćemo pečurke. Da spremimo. Sve i samo posle poređemo i to je to. Idemo brzo. Odlično. Dušo moja. Kaži dušo moja. Ćao. Ćao srce moje. Ćao. Ćao. Znači spremili smo pečurke. I očistili, oljuštili. Seckali. Dunja umesila Dušo moja. koru. Dušo moja. Dušo moja. Pečurke smo znači isekli. Sad će da spremimo salamu, Samo. izrendati. Evo. Dušo moja. Dušo moja. Dušo moja, dušo tatina. Ima to. Hoćeš da jedeš? Da. Neće to. A nećeš to? Dobro, picu će da jedemo posle. To je to. Mislim da će da nam treba još malo. Treba će. Još ćemo još, znači nema reklama, nema ništa. Ne vidi se. Dalje. Dušo moja. Da. Dušo moja. Dušo moja. Znači salamu smo izrendali. Puno. Puno. Bravo. Čajnu malo.
Čekaj da te okrenem malo, da vidim. Ajde. Ćao. Pao. Puno tato. Puno. Idemo da izrendamo i čajnu. Očaj. Ako je to moguće. Moguće. Jer ja kolutove od čajne ne volim u picu na jedno mesto, nego volim da bude na cijeloj pici sve. Dušo moja. Dušo moja. Dušo moja. Dušo moja. Ruka. Koliko Dunja imaš ti godina? 3. Dobro. I još malo imaš, pa 3. Imaš 2,5. Ima puno, a? Imam. Jel nam treba još? Ili će biti dovoljno? Ajde, neka bude dovoljno. Šta pravimo? Picu. Ali gladna Dunja? Jeste? Znači, odradili smo i to. I još kačkavalj. Sve ćemo to mi da sredimo sad. I kačkavalj. Izrendat ćemo. Imamo mi sve spremno, taman ovo testo. Sad ćemo. Hoće, evo tata, sad će ti da. Daj meni. Izvoli. Pizza. Nastavljamo dalje. Ovako. Testo se podiglo. Sad trebamo da premesimo to testo. Tako. Dunjini ostaci. Kao što vidite, testo je mekano. Malo ga premesimo. Razvučemo malo rukama, što nam je tepsija četvrtasta. Morat ćemo da razvijemo oklagije. Čisto da razvijemo.
je to dovoljno, ja mislim. Malo ćemo i rukama da ga rastegnemo. Nećemo sad kao oni pizza majstori da krećemo, da ga ne polomimo. Sa redosledom. Ovako, treba nam jedna kašika. Znači testo smo razvukli. Sada stavljamo kečap. Razmažemo na cijeloj kori. Tako. To je to. Sada dodamo salamu. To je sasvim dovoljno. Salama. Sada idemo čajna. To je to. Sada neko voli da mu se prže pečurke od zgore, ali znači išli smo salama, čajna, sada idemo pečurke. Tražimo origano. Evo ga. Ja volim da se prvo malo pečurke ispeku, pa tek da ide kačkavalja do zgore, a neko voli i da budu onako prvo. Stavit ćemo na jednu polovinu, pomalo. Za to vreme upaliti rernu na 220, može. Na obe strane da se peče. Evo za picu. Uključeno. Radiše. Radi. Ovo resto kačkavalja ćemo dodati ovdje kad se ispeče ova strana.
A ovo ćemo ovako ostavimo. Znači, to je to. Idemo da pečemo. Vidimo se pa. Da vidimo šta se dešava tu. Op. Treba će nam jedna krpa. Znači pečurke su počele se drže. Znači dodajemo sad tek na ovoj drugoj polovini. Vraćamo još malo. I da vidimo šta je sa picom. Gotovo, završeno. Opa! Pizza je gotova. Prijatno. Želim vam